Kostić Milutinović, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Da, dobar dan, tata i sin. Ajmo prvo da pitamo tatu, kad će za kinu? Pa s obzirom na situaciju, prosto na to pitanje nema odgovora. Granice su trenutno za sve strane državljane zatvorene i u Kini, a i aerodrom u Beogradu je zatvoren, tako da za ta informacija je onako na, i taj odgovor je na nekom štapu. Vidjet ćemo. Ja se nadam da to bude negde u maju, ali opet dok nemamo neki definitivni odgovor i sa jedne i sa druge strane, za sad po tu gde jesmo i evo, provodimo vreme, radimo, ne gubimo vreme u stvari. To da, mi dobijamo po neku informaciju u Srbiji, te ne znam, bolja je situacija tamo, pa onda izađe neka informacija da se ponovo javlja. Šta kažu u klubu? Virus? Pa ja sam u kontaktu sa ljudima iz kluba i sa prevodiocem, u kontaktu sam skoro svakodnevno i sa vašim Piroćancem, sa Milanom Čebiljcem. Da. U principu situacija je dosta dobra u Kini, mnogo bolja nego što je trenutno u Evropi sa virusom. Oni imaju uglavnom ove uvezene slučajeve, to su kineski državljani koji se vraćaju iz inostranstva. Trenutno su krenuli da se nekih 90% života vraća u normalu kod njih. Vidjet ću kakav će to rezultat da trenutno, ali zadnjih par dana, u stvari oni ovu nedelju se vraćaju u normalu, za sad je to na sasvim zadovoljavajućem nivou. Jel Juhan otvoren grad sad? Mislim da još uvek škole nisu krenule i mislim da će tek negde u drugoj polovini maja, eventualno početak juna, da to krene i da no, eventualno i ove akademije gde smo i mi u Kini. Jel drže Kinezi ove varodno stanje, ove policijske časove kao mi ili još, ili ne više? Ne. Policijskog časa i tog varednog stanja je bilo samo u HB i provinciji u Wuhanu. Da. I nadalje, gore Inner Mongolia gde smo mi, bilo je restrikcije što se tiče kretanja i discipline. U toku dana je mogao jedan član porodice da izađe do trgovine da kupi šta treba. Merili su temperature na uzlazu, izlazu, izlazi iz tih stambenih objekata, ali u globalu mislim da jedna drugačija disciplina, drugačiji sistem rada i života je doveo da je situacija trenutno u Kini mnogo bolja nego što je u Evropi. A kaže mi, Juhan, je li otvoren grad sad? Jeste. Njega su otvorili od nedelje i počelo je već stanovništvo, ljudi koji su se bukvalno zatekli u Wuhanu za vreme virusa i kompletne ove situacije sa tom pandemijom, počeli su da se vratuju kući i bit će ponovo, kako idu iz provincije u provinciju, bit će ponovo u izolaciji od nedelje. Tako da Wuhan polako živi i mislim kad tu budu stali na noge, mislim da će i ove ostale provincije da se vrate definitivno u normalan život, a mislim da će to biti vrlo brzo.